Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli, gledate jutarnji program. Tačko je juče i zvanično otvorena sezona kupanja na gradskom bazenu. Imaćemo kasnije uključenje našeg reportera iz Čačka, pa ćemo saznati naravno i koje su cene karata u Čačku. Da. A za Beograđane vest, danas otvaraju i bazen. Ispit neće biti poništen, potvrđeno danas u Ministarstvu prosvete. Iako stižu razne pritužbe, ne može se delovati kada je ispit završen. Problem je prouzrokuju visoke temperature, treba se štititi, treba i nositi vodu. Jeste, a i treba zaštititi one koji to ne mogu sami. Da, i tada kad kažemo ne mogu sami, mislimo na naše ljubimce. Ljubica Čerović, veterinar, je naša gošća ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošli. Boris će uskoro morati da govori Dušice, Milane, Mali. Mali, da. Pošto mi bez malog više ne radimo. Eto, to nam je sada novi kolega i sprema se da najavi Anu, a ja da mu namestim frizuru. Jeste. E sad zovemo Anu Reljić. A Ana zna koliko je to slatko, jer Ana ima jednog. Mašemo Ani Reljić. Jednog malog. Zna otprilike šta i kako se nudi. Ali, ajde mi da analiziramo malo tu drugu stranu, ne te tehničke detalje. Može li da se očekuje da ovaj proizvod popravi cenu akcija? A sumnjam. Da se neće naći neku da otključa. Da se neće naći neku da otključa. Kao i uvek. Ne možemo ovde da spekulišemo o... Dobro jutro, poštovani gledalci. Nastavljamo vas jutarnjim programom. Jeste, pričamo o moru, pričamo o Grčkoj. Nekako bi nam svima bilo draže, recimo, da smo tamo. A gužva na graničnim prelazima nije još uvek, to smo čuli. Trenutno se čeka oko 20 minuta i na prelazu za Crnu Goru i na prelazu za Makedoniju. Štrajkovi, kriza, otpuštanja, bankrot, to su teme koje već nekoliko godina povezujemo sa Grčkom. I onda dođe leto, a oko pola miliona ljudi iz Srbije odluči da letuje baš tamo na jugu Balkanskog poluostrava. Za nas je poznato, ni ekonomska kriza, ni nestašica benzina, ni požari ne mogu da nam pokvare da se u Grčkoj osjećamo kao kod. Polazite na put, naravno ne zaboravite da spakujete i lekove. Nikad se ne zna da li će vam zatrebati. Uvijek treba da vam pri ruci budu lekovi protiv bolova, protiv probavnih tegoba i alergija, kao i preparati za saniranje povreda i rana, jer koliko god da vodite računa, ne možete baš uvijek da izbjegnete te iste povrede ili infekcije. Od prve epizode serije Porodice Soprano, emitovane u januaru 1999. Saga o američkoj i mafijaškoj porodici italijanskog porekla vezivala je za male ekrane 14 miliona gledalaca. Osvojila je 21 Emmy. Gostovala smo da je jedna od najboljih po mnogima. Šta je u stvari fenomen te serije? Da li je to taj kvalitet serije? Da li je to što ona počela, kaže se da je od nje u stvari počela ta pomama, da tako kažemo, za serijama. Šta je to što je Soprano izbacila? Pa ta serija je dosta toga pomerila i promenila na bolje. Eto što kažemo, da. U drugom žanu tu su očine doma. Niko nije očekivao da se tako završi. Jednostavno samo zatemljenjem ekrana. Ne znamo ni šta se desilo sa porodicom. Dobro, toga je bilo dosta puta u američkim serijama. Ja sećam kad je bila pomama do duše serije potpuno drugačijeg žanu. Hvala i vama, poštovani gledalci. Idemo sutra, nastavljamo. Prijatan dan.